Netflix je emitovao dokumentarac o sedmostrukom šampionu Formule 1 Mihaelu Schumacheru. Da li je otkrio i detalje o životu legende koje nismo znali? Šta se desilo pre 8 godina na dan nesreće? O tome razgovaramo sa automobilistom Dušanom Borkovićem i Aleksandrom Babićem, sportskim komentatorom Eurosporta. Gospodo, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, jutro dan. Da. Dobar dan, bolje noć. I evo pitanje za obojicu. I sve ono što ste znali i kada ste pogledali taj film, ko je za vas Mihael Schumacher? Meni se nije mnogo toga promijenilo, osim što nekako onako kao automobilista u mnogim stvarima vidim sebe negde u njemu, osim što ima manje uspeha. A to je da je... Ali vreme je pred tobom. A nije, sad ne bih da ulazimo u tu priču, da sklonimo priču sa Schumacherom, jer nam je to tema. Mislim da je to čovjek koji je ekstremno posvećen bio onome što radi, da možda u situacijama, uopšte kako je došao, da bi došao u formulu u to vreme, a i sada još više, mora se poklope mnogo nekih kockica, to je ja se zna, nije to sve samo da neko dobro vozi. Mnogi vozači koji mnogo dobro voze i koji su u dobrim šampionatima pre toga bili dobri ili šampioni, ne završe na kraju u formuli. On je imao tu neku sreću da su ga prepoznali na početku i da su u njemu videli to nešto što na kraju je i postao. A opet, s druge strane, bio je robot za volanom. Bukvalno, kako bi mogo da ne znam da nađem neku reč, aš da ja. Bukvalno je bio onaj... Je li on, po tvojom mišljenju, za sada i dalje... Meni jeste, zato što ja ovo sad posle, od kada se on penzionisao i poslušao ovo što se desilo, nekako se i formula mnogo promenila, tako da je više postala po meni kompjuter. Ranije, kad sam pogledao sad na primjer ovom snimku i sad kad pokažu one onboardove, ti vidimo samo volan i možda dva dugmeta za priču sa inženjerom ili, ne znam ja, za yellow flag ili tako nešto, da je full call yellow. A sada imamo 40 miliona nekih dugmića gdje moraju da idu vozači da polažu fakultetu ispite da bi znali šta sve ono radi, zato što automobil bukvalno sam ima onih milion nekih traction kontrolova, modova... Kako uopšte pri toj brzini neko može da se fokusira na... Ne, oni mogu, ali poenta je da sada formula, ne mogu da kažem da vozi sama, to je glupo reći, ali mnogo, mnogo pomoć ima. Tada si imao samo suvu mehaniku, ekstremnu snagu, i ostalo je bilo na tebi. I videla se ono da sad sede u kokpitu unutra, zaštićeni su. Videli smo koliko je Halok pomogao sad Hamiltonu kada ga pregazio Verstappen. A tada je to bilo sve mnogo nekako onako gladijatorski. I fizički je bilo zahtevnije. I fizički je bilo zahtevnije. I onda sam teo da kažem da koliko je Schumacher u stvari na stazi je bio ubica, ako mogu tako da kažem, za volanom, a u stvari jedan emotivan, normalan, porodičan čovjek, što ja bih ja volao da je većina sportista malo se više ugleda na tu stranu, a ne na neku drugu kad ih udare pare i slava u glavu. A njega, na primjer, to nije poremetilo i dan danas porodica se gleda da kako je on zaštitio porodicu, to su u filmu rekli, da sada oni gledaju da zaštite njega i zato nisu iznosili ništa u javnost vezano za ovu povredu. I sad, početak karijere Schumacherove, to je bilo u fokusu Netflixovih producenata. Koliko se često dešavalo da jedan vozač iz Formule 3 uđe odmah, da direktno ide u Formulu 1? Ne previše često, ali postoje takvi primjeri. Recimo, najsvežiji mislim da bi bio Max Verstappen direktno iz Formule 3, ali pre toga ne zaboravite da je Kimi Raikkonen slično uradio. Mislim da je on čak došao iz Formule Renault. Znači, kad se uhvati talenat na vreme i dovuče u Formulu 1, može i to da funkcioniše. Sad, da ne bude da ovo pričamo o Verstappenu, ali zbog njega su pomerili, poveli onu skalu bodovanja da biste dobili super licencu, da se takve stvari spreče. No, da se samo nadovežem, Schumacher, doc je rekao šta, kako ga on vidi i kako ga na kraju pamti. Najbolji koga sam ja gledao, eto, to je to. Nije baš da sam ih malo gledao u životu, jedno 4 decenije, recimo, najbolji. Da, ali evo, 8 godina, znamo svi kakvo je njegovo stanje i sve. Za tih 8 godina se niko nije pojavio
Mislim, svi su oni vrsni, dobri, ali nije... To i kad smo pripremali ovu temu, kad smo pričali, svi su i dalje, kada kažete Formula 1, nekako odmah vam je Schumacher. Mislim da je to može... Nekako to vreme je bilo drugačije. Pogledajte, samo vidi se u ovom snimku kolika je to... Kako je to praćenje medija uopšte bilo... Nije bilo toliko svega. Sad imate i milion nekih YouTube-ova i klinaca i milion stvari koji su... koje su skinule javnost uopšte sa sporta. Tad je bio, ne znam, Tyson, on, Jordan. Sve je to bilo drugačije. Tad je Jordan bio bog, Schumacher je bio bog i tako dalje, Tyson u to vreme. A sada imate milion nekih raznoraznih zvezda iz raznoraznih sfera i sad se sve to nekako malo raštrkalo. Pa dobro, ali i vreme koje dolazi će nam pokazati koga ćemo pamtiti. Evo, Schumachera definitivno, kad se kaže poziš kao Schumacher, ima svako, ja mislim da to ime koje svako u svetu zna i povezuje za brzu vožnju je definitivno Schumacher. Tako da, to što je on uradio, ne znam da će iko uraditi. Po meni, posle njega pojavio se talenat jedan koji ima tu šansu. Ne mislim na Hamiltona, uopšte njega nikako, niti volim, mislim da Hollywood pravi od njega priču i da mnogo nekih nefer stvari ima, kako se gleda prema njemu, a kako se gleda prema nekim drugim vozačima. To je moje neko viđenje. A opet, s druge strane, mislim da je talenat kao talenat, samo malo da smiri glavu, mi do ove godine lagano polako smiruje. Mislim da je stvarno, kao što je rekao Aca Verstappen, ja se sećam njega kad sam vozio ja svetsko prvenstvo VTCC 2014. u Spa, oni su bili pomoćna trka VTCC-a i bio je u mom boksu. I onda sam sa njegovim ocem Jos Verstappenom smo gledali trku i tad si pričalo o tome koliki je talenat. A nije bio šampion. Mislim da je bio Okon ili neko, bio treći. Nije bio šampion. Ali su oni prepoznali negde njega. Nije bio šampion, on je doveden u Formulu 1. Jer su ga prepoznali ljudi u Red Bullu i praktično ga ukrali. Iz Formule 3 odmah u Formulu 1. I evo, 8 godina od tog nesrećnog incidenta. Šta je Formula 1 izgubila odlaskom Schumachera? Koliko se posle te 2013. koliko se promenio šampionat? Videli smo da je pad gledalaca, da je negde se interesovanje smanjuje. I kod Nemaca. Mene to i ne čudi. S obzirom da, evo, reći ću onako hrabro, ja sam jedan od onih koji smatra da je Formula 1 od hibridne ere projektovana za Mercedes i to se vidi po rezultatima. Oni su od 2014. godine beše osvajaju duple krune, znači dve titule vozačke i proizvođačke zaredom, sve do evo danas. I priznajem, ja se nadam da će to neko da prekine, upravo, verovatno, Max Verstappen. Samo treba napomenuti da je Schumacher imao dve karijere u Formuli 1. Ono što je završio sa Ferrarijem 2006. pa potom pauzirao 3 godine, pa se vratio s Mercedesom 2010. I ta karijera, trogodišnja s Mercedesom, je bila malo tužna gledati takvog šampiona da postiže takve rezultate. Oni su juče objašnjavali zašto on to radio. Ja sam se isto čudio isto kao i ti. A je li on zaslužen za tu dominaciju Mercedesa? Nije Mercedes. Nije, zato što se misli da su tad krenuli posle drugačiji bolidi. Drugačiji, posle su krenuli hibridi, ali ja volim, eto, ispoštovanja prema velikom Mihaelu Schumacheru, koga zaista smatram legendom, da mislim da je delić njega ugrađen i u ove uspehe Mercedesa. Neka sam u potpunoj iluziji, ali volim da verujem. To je kao što se, povredili smo malo pre Jordana, pošto su oni, da kažem, ta neka kategorija, ta vrsta, da kažemo, iste su zvezde bili. Jordan je isto, kad pogledaš Jordan je Chicago Bulls. I onda je napravio se to ono, pa je otišao u Wizardse koje niko ni ne pamti. Isto tako Schumachera, svi pamte malo Benetton, kad se desilo ono sa Senom i tu se vidjelo da će jednostavno da skine Senu, da je bio brži do Imole uopšte od Sene. I onda Ferrari. Ferrari, kako je razvio Ferrari? Ferrari kada je došao, Ferrari je bio, mora tako da kažem, uslovno rečeno, kanta. Jednostavno je bio, 4 godine su imali da razviju taj bolid. I od 79. mislim, Ferrari nije bio šampion. I onda je postao, ne znam, 5 godina za redom sa njim. Tam pravili su tako dobar bolid. I onda se nekako gleda, kad se kaže Schumacher, misli se na Ferrari, a ne na taj Mercedes, jer to jeste izgledalo malo tako tužno. Došli su mlađi, on je tu već imao, mislim, preko 40 godina i tako dalje. Jednostavno, nije to više, to nije bio gladan za uspesima i to je prošli put rekao, pošto kad se povukao, to je prošli put juče, kad sam gledao snimak u filmu, je rekao da kad se povukao 2005.
nije znao šta će se s ovom i onda je tako skakao i pa dobro nam radio sve neke adrenalinske stvari i onda je na kraju, pošto napravio sam, već uradio sam sve što sam trebao, rekao je supruzi, ja bih volao da se eto opet vratim, da vozi, čisto da bude u tom nekom svetu, jer to je njegov generalno život. A u filmu su prikazane su te incidentne scene, te situacije na stazi, dueli sa Hillom, Senom, Heikkinenom i posle sudara na stazi dolazilo je umalo i do tuče. Sa Kultardom, da. Spa 98. Da, da. E koliko, ti možeš najbolje da nam objasniš te situacije, koliko su one česte, ima li konflikta van staze, koliko ima konflikta? Daj to nam reći. Ja nisam baš za to. Mislim, ima naravno. Mislim, za to neću da kažeš. Pa zato što automobilizam je adrenalinski sport i svima nama je negde, a to opet ostaje u malom mozgu, svima je nama glava u torbi, ako možemo tako da kažemo. I onda to i Schumacher rekao, šta si hoćeš da me ubiješ? Kada je Coulthard pustio gas, on ga po kiši udario, nije video. Jednostavno, tu izlaze neke emocije koje nisu svojstvene u nekim drugim sportovima. I koje ljudi sad, kad se ovako gleda sa strane, kaže, vidi ga, ovo se ponaša na neki loš način i tako dalje. Kako ne treba se ponaša. Takav sam imao i ja situacije. Jednostavno, ima tu i nepravde i, kažem, u životu ima opasnosti, adrenalina na nekom nivou koji nije normalan, svojstveno normalnom čoveku. Tako da, ja mogu da sudim da je to sve po meni normalno. Ja da sam neki sudija tamo, ja bih rekao, to je sve okej. A sad opet neki ovako građani možda kaže, vidi ga kako se ponašaju. Isto to vidimo i u tenisu, koji nije adrenalinski sport. Pa pogledajte koliko stvari, da kažem, teniseri urade, lome rekete, gađaju, udaraju i tako dalje. Jednostavno, u sportu je prisutan adrenalin, a ovde je to na mnogo višem nivou, jer vam je život ugrožen. Tako da, to što sam i rekao, Schumacher je ubica ždaja na stazi, a s Coulthardom je, ne znam, pre toga imao, njega je jedino voleo, nikom se nije otvarao kao drugar da bude na stazi, jer su mu to sve, da kažem, nekako na stazi neprijatelji. Oni su bili onako i prijatelji. Međutim, eto, povredilo ga je to što je Coulthard, na primjer, tada u toj situaciji uradio, pa je odreagovao kao čovjek i to je rekao. Pa taj sudar ga je maltene koštao titula, izvinite, 98. Schumacher. Vratit ćemo se, sad je aktuelna Monza, je li tako? I sad ima, ispravim ako ja pogrešim, bio incident između Verstappena i Hamiltona. Kako ja to vidim? Kako tebi to izgleda? Ne znam, ja navijam. Počeo sam sada tek da opet gledam. Formule nisam pratio od Schumachera stvarno, jer mi to izgubilo smisao. Evo ove godine, tek sad kad vidim da Verstappen, pošto od kad je ta era Mercedes i kako je to sve napravljeno za Mercedes i onda su počeli da veličaju Hamiltona isto kao i Schumachera. Prošle godine, kad je dobio koronu u Bahreinu, beše nije vozio i seo je George Russell koji nije testirao auto, koji je prvi put seo na prvom treningu, je već bio prvi na kvalifikacijama. U trci je tri puta mu pukla guma i on se vraćao na prvo mesto do poslednjeg puta, ono kad više nije moglo pukla skroz guma. Tako da je pokazao koliko je brz, ne bilo ko. Russell je ekstreman vozač, ali je seo dečko koji je 20. bio cele godine iz Williamsa, što znači da ja kad bi njih pomešali samo u konstruktorima tako, opet bi Mercedes bio prvi, Red Bull drugi, tako dalje. Mnogo je došlo do vožnje i trka konstruktora, manje do vozača. Tako da sada Verstappena vidimo kao neko ko može da ugrozi sve to. I ja volim što je on tako borben. Hamilton tu nije hteo da da. U stvari, više je kriv, da kažemo, možda malo Verstappen, jer je po nekim njihovim kriterijumima pola metra možda bio na ulazu u krivinu ispred Hamilton, pa je trebao da popusti Verstappen, ali je bio malo izguran sa staze. Tako sam ja imao 2018. kad sam se izgubio, pa kad je bilo u stvari ona svađa sa Asconom, to zna. Tako je iste situacija, ja sam bio s polja, izgurao me je Lesenes i onda sam, pukla mi je guma. Tako da slično nešto smo prošli, isto u stvari, nije slično. Dobro, ti najbolje razumeš te situacije. A kako izgleda sad nama, kada to posmatramo? Mislite na... Evo, pričamo i na ovo i na Schumacher generalno.
onoliko malo koliko sam upućen u to šta se desilo u prvoj krivini na Monci, meni je ono trkački incident. Dakle, ja uopšte ne bih kažnjavao nikog. Čuo sam da je Verstappen dobio neku kaznu, ali tri mesta naniže i to je tek, meni liči da je to tek da se kaže da je kažnjen. Po meni tamo niko ne zaslužuje kaznu. Trkački incident. Ništa drugo. Šta su ljubitelji Formule 1 najčešće govorili o Schumacheru? I nije baš bio miljenik publike? Nije. Jednostavno, bio je borben, a to se mnogima ovde nije dopadalo. Mnogi su iz godine u godinu tražili njegovog aktuelnog protivnika za tu godinu i navijali za protivnika. Ovde je bilo ljubitelja Damona Hila, pa se onda prešlo na Miku Hakinena, pa onda na bilo koga za koga se mislilo da će da pobedi Schumachera. Schumacher je bio i ostao veličina i mislim da u red sa njim mogu da uđu dva njegova protivnika, Mika Hakinen iz tog dela karijere, za koga mislim da je Schumacher tvrdio da ga malte ne smatra sebi ravnim, dostojnim rivalom, i na kraju 2005-2006. Alonso. Sve između je Schumacher potopio i zasluženo. A sa Hamiltonom ako poredite? Što kažu, znate, vremena su različita. Ne može se toliko porediti, 50. su imale Fangia. Kako da stavimo njega sad u sve to? Dakle, mada se potpuno slažem sa Dušanom, danas uvek je tehnika odlučivala, pogotovo u Formuli 1, gde je svaki tim i konstruktor svog automobila, ali ovo danas je previše. Ovo danas su trke inženjera, manje trke vozače i ovo je potpuno dobar primjer. Je li to sad razlog što se odlila ta publika, što više nije? Ja znam, evo, pre 10 godina je Formula 1 bila na jednom nivou što se tiče interesovanja nas, gledalaca. Ne možemo mi da gledamo nas Srbiju kao... Ne mislim ja mislim generalno. I podaci kažu da se sve to odlilo, da nije to više. Evo, ako su Nemci se okrenuli, pa evo RTL više ne radi prenose. Zato što nemaju svog vozača na visokim pozicijama. Mi da nemamo Noleta na ovako visoko i da nije tu, ne bi se niko od nas tenis tako gledao. Znači, ne možemo da gledamo opet kroz nas. Vettel je sada, nažalost, malo lošije plasmane ima, ali dok je on bio dobar, opet se to gledalo. A zato je u Holandiji, evo, trka u Zandvortu, to nikad viđeno nije. To nikad viđeno nije koliko je publike bilo. Kažu da je, evo sad, na primjer, u Silverstonu 256.000 gledalaca je bilo za vikend na trci. Vikend. Čujte, svaki, govorim striktno o autosportu, ne znam da li važi za moto, baš neću da se mešam u to. Svaki sport će da gubi ako imate 600 godina uzastopno istog šampiona. Kupit će publiku. Ja mislim da su Sebastian Leb i Sebastian Ogier skoro ubili reli, jer vi imate, ne znam, 16 godina u kojima se šampion svetski u reliju zove Sebastian, bio Leb ili Ogier. No, kažem, mislim da je to, ta prevelika izvesnost, ako vi imate da Hamilton po kazni ili zbog nekog mehaničkog problema padne na poslednje mesto i završi na podijum ili prvi, čemu to gledati? Vi znate apsolutno ko će da pobedi. Kad su Hamilton i Rosberg bili timske kolege, u jednoj od tih početnih godina Mercedesove ove višegodišnje dominacije, se ispada pljuje Mercedes, nenormalno, ali potpuno je tačno ovo što govorim, kad su oni bili konkurenti, Mercedes je bio toliko ispred da je Hamilton... To je bilo odmah posle odlaska Schumachera. Pa kažite koju godinu kasnije su uvedeni hibridi, ali blizu, 15. na primjer, Hamilton i Rosberg su obojci imali po jednog jedinog konkurenta, onog drugog. Hamilton, Rosberga, Rosberg Hamiltona. Vi ste morali da pobedite jednog čoveka i postali biste šampion, jer su svi ostali automobili toliko daleko iza Mercedes. To oduzima nešto. Ne možete oduzeti titul i vrednost. Titule, one ostaje, ali na vrednosti u očima posmatrača, što se reflektuje na broj gledalaca, mora da oduzme. Evo, šta sad da vas pitam za kraj, šta očekujete, ko će biti šampion? Ove godine u Formule. Ja bih volio Max. Nadajući se i zbog Formule 1, takođe podržava Max Verstappen. Nadam se. A šta mi da očekujemo od TCR-a, od tebe? Ja imam sad sledeće nedelje Moncu baš i ništa, ja teško je sad malo reći s obzirom da Aca to zna baš onako dobro, s obzirom da prati šampionate sve TCR-ove. I sad 10, je li tako? Da, ali to ne bih uzeo kao neki... Mislim, meni je bio cilj da uđemo u prvih 10, međutim, zaista ova godina je onako poprilično teška i za mene i za uopšte tim. Mi smo malo pre početka baš pričali koliko, pošto vozimo u evropskom stari Audi, u svetskom je novi Audi, sledeće godine će biti taj novi RS3 kod nas, tako da ćemo
ako budem nastavio da vozim u ovom šampionatu, u ovom timu, moći malo bolje da pariramo. A eto sad dolazi Monca. Monca je generalno uvijek bila dobra za Audi, ali sa ovim novim automobilima, sad u nove homologacije, koji su, ne znam, Hyundai, Honda, Cupra i tako dalje, mislim da će biti teško, ali ja se nadam opet vikendu kao u Zandvortu. Na primjer, u Zandvortu sam zaista osvojio ove velike broje bodova, mislim najviše bodova za vikend od svih vozača. Nadam se to podijumu, makar da malo razveselim moje navijače ovdje u Srbiji. Pa evo, šta sad ja i u ime cele ekipe da ti danas poželimo za rođendan? Ali evo da ti čestitamo. Nismo mogli tortu da nađemo jutro. Su 5 sati, ne radi niko, ali evo imamo kolačiće. Dugačak mi je hod, ja se izvinjavam, to je korak. Ugasila se svećica. Ugasila mi se svećica. E, mi je ovdje ekipa Suroka, želi sve najbolje. Hvala puno. Evo, ti sad ugasiš sveću. Ajde, sad zamislite želju i da duvam. Evo, ti sad za kraj, mi ti želimo sve najbolje, to znaš i pratimo sve što radiš. Ajde, ti ugasi tu svećicu i... Ja smijem da kažem koja mi je bila želja. A onda se neće stvariti, ne može. Prvo duli svećicu, pa ono. Reći ćeš nam kad dođeš drugi put, da li se ostvarilo to što... Ne, trudna mi je supruga, pa eto, to možeš da bude nešto vezano za to. Nisam mislio na nešto sportsko, šta mislim, želim da tu prođe sve kako treba. Duco, hvala ti puno, puno sreće. Hvala puno, divna si. Hvala i vama i gledamo se i drugom. Hvala ti puno. Evo šta ćete do kraja emisije. Hvala svima, zaista.